Dobro večer, opet isto večer od mene, Aleksić Aleksandra. Kako sam prva dva dela napravio, sad ćemo u ovome trećem da prikažemo u stvari drugi način zarade u FutureNetu, a to je platforma oglasnih paketa. Evo, nalazimo se sada na početnoj strani FutureNeta, gde je ponovo na dolarski znak idemo na back office i izabiramo drugi kružić, krug ili šta li već, gde piše Future Ad Pro. Svako ko se registruje u FutureNet, automatski se registruje i na Ad Pro. Tako da ovde ukucavate svoje podatke sa kojima se logujete inače na FutureNet mrežu. Sad će meni tražiti naravno autentikator kod. Sad ćemo to da rešimo. Da. 834 967. Eto, ulaskom u Ad Pro deo, da tako nazovem, ili i mogućnost zarade, samo malo, još gledati. Evo sad će. To je u principu, se kaže cashback, povratak novca na uložen. Znači, jednostavno paketi, oglasni paketi koji ovde postoje, oglasni paketi koji postoje služe za oglašavanje, naravno. Postoje paketi od 10 i od $50. One od 10 nisu baš popularni jer dugo im je vreme da istekne, tako da, a i u neki napredak i uopšte se računaju paketi od $50. Šta bi sad ovdje trebalo da prikažem, znači nastavak neke registracije vaše što ste uradili je da uđete u moj profil i da uđete u edit data, ako već to nisam rekao, i da tu ispunite podatke. Ovde vam prikazuje koliko imate paketa, ja recimo momentalno imam 22 paketa aktivnih, od 10 nemam, neću imati, bilo je više, sad jedno vreme nisam reinvestirao zaradu, puštam mi se malo nakupi novaca da podignem, da priuštim sebi ćerki letovanje sledeće sedmice. Pa ćemo da opet malo reinvestirati, nakupiti i tako dalje. Dakle, moj profil, oglasni paketi, već ako niste pročitali ili se informisali, služe, šta je sad ovo? Služe znači za oglašavanje i sa paketom od $50 imate 800 prikazivanja neke svoje reklame tu na FutureNet mreži. Sad, kazat ćete, pa ja nemam šta da reklamiram. Pa ne morate. Ostaće vam, kad vam bude zatrebalo, jednom će zatrebati, onda ćete da koristite. Znači, platili ste reklamu, dobili ste reklamu koju ćete iskoristiti ili ne, i nazad ćete da dobijete ponovo te iste pare uvećane za 20%. To je poenta prevšara ili cashbacka i u tom kontekstu se ljudi trude da što više paketa
steknu, jer svaki paket donosi otprilike povratak novca u visini od 1% dnevno, toku 24 sata. Tako da, paket kad dostigne svoj životni vek od $60, košta je $50, a kada dostigne $60, on ističe. Naravno, ostavlja vama one prikaze koje ste dobili kupovinom njega. Evo, recimo, to ću da vam sad prikažem. U advertising, my ad pack. Znači, ovo su momentalno paketi oglasni koji su aktivni. I sad, kako treba učitati? Evo, ovaj najstariji tu je 3. maj, 1. juni. Evo, ovaj je najstariji ovde. U stvari, tu su 6 paketa kad sam kupio. 6 paketa sam kupio i investirao $300 i oni ističu kad bude dostiglo $360. 6 po 6, 360. Znači, tu još imam neki nešto manje od $100 da donese. Tako svaki ovaj. Znači, gledajte ovo, nemojte pričati, kao što je već krenula neka priča, pa smo nekoliko nas uspeli to da suzbijemo, da nam FutureNet krade pakete, da oni nestaju tako. Ne. Evo, ovo je taj jedan paket, recimo sad, kojeg sam uzeo 6. maja, doprineo je do sada od $60, $42,93 je doprineo. Znači, isteći će kad bude 60, kad dođe na 60. I šta će onda biti sa njim? Neće više biti ovdje na ovoj tablici, nego će se prebaciti u ovu donju tablicu gde su neaktivni paketi. I evo, možete da vidite koliko je tu isteklih paketa na $60, što je 120, to je 2 paketa, zato je 120, što je neka druga vrednost, 7 puta 6, 420, evo 420, i on se tu prebacio i tu ne nalazi se tu više niti u ovoj vašoj, na ovome prikazu ovde. Znači, meni ovde kad izađe sad ovih narednih, samo malo, moji paketi, znači kad ovih 6 paketa istekne, ovde će prikazivati gore ne 22, nego za 6 manje, bit će 16. Pa kako opet koji istekne, će se smenjivati. To je jedina istina i nema tu gluposti sa pričama da FutureNet krade ili šta ti ja znam. Idemo dalje. Paketi se kupuju tu na advertising, pa idete na buy new ad pack 50 i sad ako već imate, a verovatno nemate još na online računu novaca, ako idete sa online računa, onda ovde kupujete paket, a ako idete sa drugim nekim načinom plaćanja, onda ide ovde navedete da hoćete jedan paket, onda to kaže da košta $50 i sad birate koja vam odgovara solucija za plaćanje. Sve važne kriptovalute su tu: Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dash, Bitcoin Cash, Future Coin, Advanced Cash, Neteller. Momentalno ja najviše koristim Bitcoin i ponekad sa Netellera. Povlačim na Neteller kad mi treba neke pare za trude uplatiti i tako. Šta još trebalo bi da kažemo? Moj profil. Ovde recimo imate prikaz koliko ima momentalno paketa, koliko ima paketa moji direktni članovi i koliko ima ukupno u mom timu paketa. Imate landing page, to automatski sam dobio sa
update-om ili nadogradnjom, da, već kad spominjem nadogradnja u, evo to je, nadogradnja, da objasnim ovu tablicu, nadogradnja u Add Pro delu nije obavezno, ništa nije ovde obavezno, apsolutno ništa se ne mora, ali, evo pratite sada recimo šta ću da pokazujem. Prva kolona, to je free. Znači, do nekih 50 paketa ili 10 malih paketa vi ne morate ništa da plaćate. A možete. Ja sam s jednim paketom pa sam platio, ali nije važno. Šta tablica pokazuje? Tablica pokazuje da sa prvim nivom, koji je besplatan, imate mogućnost da dobijete 3% od svog direktnog referala. Znači, od vašeg direktnog člana koji se uključi i uplati paket, recimo uplatio je jedan paket, i vi ćete dobiti 3%, dobit ćete $1,50. Ako je uplatio, lupam sad 10 paketa, to je $500, dobit ćete $15. Ne. 3%? Da. Ali nemate više dubina. Sad, vi ne morate ići redom da se nadograđujete. Recimo, imate 1, 2, 3, nije važno koliko paketa i neki vaš prijatelj hoće da njemu se dopadne ta solucija da 20% zaradi u odnosu na investiciju, što kupi paket za 50, a istekne mu na 60, i on kaže, eto, ja ću da $1,000 za 20 paketa da kupim. Sad šta biste vi trebali da uradite? Vi biste trebali da se nadogradite na ovu zadnju poziciju, kao što sam se ja nadogradio, koja košta $16 mesečno. Jer, šta ona vama daje? Ona vama daje mogućnost 5 dubina, 5 levela, s tim da vam je prvi level 8% zarada, a ne 3%, što je drastična razlika, pogotovo na veću zaradu. Pa drugi level 4%, pa treći 1, 1, 1. Tu nadogradnju možete da izvršite sa online računa ili sa balansa ili sa ovoga, kako se zove, računa za oglašavanje, znači nije uopšte problem, samo da znate da možda kod jednoga, ako vam jedan bude teo da uplati jedan paket, pa ne morate onda da ćete tu izgubiti $1, a uplatit ćete 16. Znači, kod nekih većih uplata vaših referala ili kad pređete već 50 paketa. Šta još tu da pokažem? Advertising. Znači, ovde oglašavate, ne tu, da, ovde ću da kažem. Znači, da bi dobijali zaradu, tu pasivnu, u odnosu na vašu investiciju, potrebno je da toku 24 sata 10 puta pregledate reklame. Evo, meni je to aktualno, to jest aktivno do 13.8. to jest danas, pošto je sada već 2:47, znači do uveče do 21:31. I šta radite? Evo, jednostavno samo otvorite reklamu nečiju i sačekate da ova zelena crta istekne gore i da se oglas prikaže. Ako pokušate da ovako siđete dole i nešto drugo kliknete, crta odmah stane. Znači, jednostavno vas teraju da ne možete ništa drugo da radite, morate da vidite reklamu. A koje reklame to gledate? Gledate reklame onih koji su kupili pakete, dobili 800 prikaza za $50 paket i nešto objavljuju. Znači, kako bi ja to rekao, perpetuum mobile,
kupuješ reklamu i vrti se sve tako da se moraju gledati reklame, ne može da se ne gledaju, naravno što više njih pogledaju vašu reklamu, neko koju ste dali, više šanse da će se ono opredeliti za registraciju, kupovinu nečega ili šta ste već objavili. Evo sad recimo idete na drugi oglasni paket, ne oglasni paket, na drugi oglas koji je dat, neko je dao ovaj oglas, ništa, samo sačekate da istekne. Sad nećemo svi 10 da klikamo što treba, nego samo još ovaj da bi videli kako se to radi i to je cela mudrost. Sad, recimo koliko to znači nekima koji su veliki investitori, koji imaju puno para i koji hoće da investiraju. Znači im toliko što maksimalno 1000 paketa može se imati. 1000 paketa je $50.000. I oni kupe 1000 paketa i narednih 4 meseca i nešto dana svaki dan samo pregledaju 10 minutni, pa 10 minuta, 7 do 10 minuta pregledaju ove reklame. I to im je ceo posao i to je pasivna zarada na koju oni dobiju nazad povrat i da ništa drugo ne rade, apsolutno, kroz 4 meseca i nešto dana, oni će dobiti nazad $60.000. Znači, $10.000 su zaradili za 4 meseca, baš bukvalno ništa ne radeći. Ako možemo nazvati 10 minuta da to nije ništa, pa normalno da nije ništa. Dobro, malo ima tako velikih igrača, ali svašta je moguće. Vi nikad ne znate i ne možete znati preko vas ko će doći. Kome će se ideja svideti, neće gledati da vi imate možda 1-2 paketa, reći će wow, prodaću kola, uleteću vamo, zaradiću. Sad, ako se još to reinvestira, znači šta znači reinvestira? Svaki put na ovaj balans tu, što ja zovem balans ili na račun, ovdje da piše $1.346 da imam, kad vam se nakupi $50, vi možete da kupite sa tog računa novi paket, koji će opet donositi 1% dnevno dok ne istekne narednih 4 meseca. Pa opet sledeći dan novi, pa opet novi i tako stalno. Povećavate broj paketa, a paketi povećavaju dnevnu zaradu. I zato se kaže da se tim u FutureNetu ne gubi i ne raspada. Kogod je krenuo sa jednim paketom, zna da će mu trebati puno vremena da nakupi više paketa, da zaradi, ili ne vredi da podiže malu zaradicu, nego će da vrti, povećava zaradu i svaki put kad on kupi sa svoga balansa oglasni paket, vi svaki put dobijate zaradu. Recimo, evo sad ćemo ići u moj komisijan. To je to važi za pasivne i za aktivne igrače. Znači, pasivni samo dobijaju svakako uz gledanje reklama, a aktivni, naravno, uz gledanje reklama i na osnovu svojih paketa, ali i na osnovu mreže korisnika koje razviju, koji oni kupuju, dobijete. Evo recimo ovde na ova 22 paketa, to je malo šareno, za svaki dan vam se obračuna koliko ste dobili povrat. Tako to malo sam ja kasnio sa klikanjem, pa tako eto, prilike tu je $9, $9-10, ova 22 paketa donose momentalno. Iz posla, znači ovo je zarada od mojih referala momentalno, znači 12, to je do ponoći bilo. Evo recimo za jučerašnji dan sam imao 4, 6, 8, 4, $12. Ovo što je $4, to je prvi level, znači moj direktni, što je $2, to je moj drugi level, i drugi sad ni ne, trećeg i nema tu. Tako za svaki dan ja dobijam tu nešto. Nije ni jedan dan još prošao da nije nešto bilo.
Evo, to je 12. Evo, ovo je 11. Evo, ovo sve je bilo 11. Prekjuče. Sad ima i od $1.60, ima i 0.50, to već treći, četvrti leveli dubine, gde dobijam 1%. I to je na neki način pasivna zarada. Ne utičem na to. Uticao sam jedan puta, našao sam čovjeka, pokazao ga, naučio ga kako da to koristi i on sada reinvestira. I svakim reinvestiranjem ja dobijam, ili nekom uplatom dobijam proviziju. Payout, ovo su recimo isplate, način isplata. Sutra ću da povučem ovih $1.350 i napravit ću poseban video o tome, kratak. Znači, jednostavno birate šta vam odgovara, na koji način. Meni najbolje odgovara, što već sam rekao, na Bitcoin, jer na Bitcoin da povučem, onda prodam preko beogradske firme ACD, što imaju stranicu, i dobijem na tekući račun, na žiro račun dobijem dinar. To mi je najbolje. Da, payment su ove plaćanja koje sam ja izvršio. Da, šta ima još? Ima recimo u payoutu, ima recimo, ne, ima ovde, pardon, kode. Znači, od svoje zarade koju imate, možete da napravite takozvanu kod, generišite od svoje zarade nekome, vašem prijatelju, bilo uživo, bilo preko interneta, bilo kako, bilo koju vrednost tog koda. Taj kod može biti 10, 15, 20, $50, 100, bilo koji, nije važno. Napravite kod i to je ovako jedna šifra, kao što je ovo tu. Ovde recimo $100 sam pravio kod, i 5% od svake isplate, znači što ide, što FutureNet odbija i vraća vam u matricu, u nagradni program, što sam objašnjavao u prošlom delu. Za toliko vam, u stvari, $105 je on skinuo sa računa, da bi meni isplatio $105 otišlo u nagradni program. I vi njemu date šifru, a on može vama da da pare, keš u ruke. S jedne strane je dobro vama, jer imate bez odbitaka podignutu zaradu, a dobro je njemu što je bez odbitaka ima uplaćeno već. I to na momentalno prolazi. To ima posebno video koji sam objasnio kako se radi sa kodovima. No, o tom potom, to isto svog sponzora pitajte ili probajte sami, nije špansko selo. Karijera, evo recimo karijera, šta je, koliko treba da imate kojih članova, direktnih 11 imam direktnih, potrebno za sledeći level 10, ne znam ja, $50 pakovanja, imam 22, za sledeći level potrebno 100, nedostaje mi 78 da bi bio nešto, da bi bio lider ili šta ja znam šta, mada me to mnogo ne potresa, pošto svakako od kada radim FutureNet bolje živim i više zarađujem, a može u narednom periodu da to bude samo još i više. Pa eto sad, to je objašnjeno ukratko, nadam se da je ukratko, platforma, a mnogo više od tog možete videti u prevedenom dokumentu mom, koji će isto biti tu prikačen na YouTube, link toga, moga bloga gde sam to stavio. Znači, online akaunt, šta je online akaunt? Online akaunt je jedan zajednički račun na koji vi možete da isto ubacite putem bilo kog onog procesora što su navedeni, ili Bitcoina ili bilo koje druge kriptovalute, vi ovde ubacite neku vrednost, nebitno koliko,
100, 120, 130, 150 dolara, 200, 500, koliko god hoćete. I onda odavde možete da raspoređujete sa tim parama, da kupujete pozicije, ili da plaćate pakete, ili da u trećem delu što budem napravio, četvrtom delu, pardon, o kriptovalutama, da ulažete u kupovinu paketa snage za miningovanje futurokoina, futurokoina. Toliko je za sad. Ne znam kako vam je bilo jasno, ali vremenom će biti jasnije. Nije špansko selo, opet kažem, da se samo malo pratiti, potrošiti vremena i pratiti promene. Još jednom vas pozdravljam, laku noć, dobro jutro, šta je već, koliko je, 3 sata, pa se čujemo u sledećem videu. Doviđenja i hvala na pažnji.